Ko ti je rekao da sam bila s njim? Ko te to laže danima? On je prošlost u životu mu, odavno me više ne zanima. Ne verujem srećo i sam znaš, istina je ljubav naša, sve drugo laž. Ne verujem srećo i sam znaš. Dobro jutro, dobar dan. Ja sam Mera Vladolano. Osjetila sam sad u garderoberu, nešto je Lux rekao. Ko ti je to rekao, tako je rekao. Znaš, nešto je pitao o Anu. Ko ti je to rekao, jes sjetim. Ko ti je rekao da sam bila s njim? Ko te to laže danima? On je prošlost u životu... Dragana Mirković. Ne znam, to je stara pjesma. Stara pjesma. On je prošlost u životu mom, odavno me više ne zanima. Ne verujem srećo i sam znaš, istina je ljubav naša, sve drugo laž.